I veliki pozdrav svima ljudi, dobrošao u novi klip na kanalu Bucking Gaming. Sada sam Đole i tu je pored mene i... Miloš. Jeste. Miloš. Jebati budale. Inače ljudi, sjetio se sa mnom u prošlu epizodu. Što smo snimali u prvom. Znaš i kako? Tama nemoj da ih tamaniš bre. Ja kažem, posle... što smo snimali zadnju epizodu u prvoj epizodu, lele koliko glupo brate, neka ih ovun ovde. Inače šta ćemo danas da radimo je, šta ćemo da radimo Miloš, kaži ti nešto, neku idejicu. Možda radiš to. Vidi dole šta ima u onom njegu, da li je niko. Dobro, inače ubacili smo teksturu, ova tekstura je zakon, evo vidite i skin. Nit koče, nit ništa. Gledajte skin, evo ga skin, to je taj skin što smo koristili u prvom, koristili u prvom epizodu. Jebati šta mi smešno volko. I ljudi moji sad, da skupim ova drva, pa nešto ću da pravim, ne znam ja šta ću da pravim. Gledajte. Što mi opet ova, brate, očimenci? Da se toči. Na kog jebe? Opa, čim onog majmuna je brinu mu sve, ima lopata. Idemo s lopatu, ljudi moji, sad iskopam ovaj... Ne uzme. Sad ću posle. Da iskopam pesak će treba za prozori. Beži, bre. Sada sam iz skutirno, kada sam prišao. Čekaj, ova drva da pretvorim u ovaj kurac. Pesak stavim ovde, 15 komada, 16, 17, 18, 19, 20. Kupi sve. Ma neću sve. Kupi sve što treba. Inače ljudi, veliki pozdrav za Duša, kako beše Miloše? Dušajić. Dušajić. Sto put mi rekao iš. Sto put sam rekao. I opet. Inače ljudi, veliki pozdrav za njega. Lik ima dobar kanal, ostavit ću njegov kanal. Gledaj ga, gdje ti bre? Ja sam ti rekao. Inače ljudi, ostavit ću njegov kanal u opisu, pa vi ga posjetite ako imate vremena, imate vremena sigurno. Čim gledate nas, to znači da imate vreme. Lele jebo me ros, sve sam navikao inventori da otvaram na tab. Da pokupim ovaj ugalj. Treba. Ti za treba stvarno. Ajmo sad pokuplj ovaj kurac. I dobio se ovaj experience, to je dobro. U, pećina ima vam. Dobro, najprej to. Gdje nam je kuća, brate? Uništi, bre, to, bre. Šta? To. Ovo? To. Da viš našto, našto kod se. Vi, bre. Ha? Vidio se. Ne. Šta? Na krcu. Dobro, a što da ga uništim onda? Gde mi je kuća? Gde nam je kuća, brate? Ja sam izgubio kuću. Ovalno bre, gore iza. Tu gore iza, brate. Ne verujem da je ovde, brate. Ja sam izgubio kuću, ljudi moji. Ne, ne, ne. Tu gore se samo pogledam. Aha, dobro, sad se sećam. E, ne! E, ne, ne! Imaš bre. Mani, bre. Inače, ljudi moji, ovo ćemo sve da počistimo ovu travu što ima ovde. Tu će se da pravimo naše nešto. Ma koji mu je bemajko? Čekaj, gdje je sekira? Ona samo što ne roku. Koji ćeš kao ta rada kad si bila zbora? Ti si ih namestio tako. Vidite, mene će optužio, ja ništa nisam uradio. Evo, ovo smo ispekli. E sad 54, ma koji će mi imati toliko? Šta da stavimo ovdje? Če stavimo ogradu, če stavimo ovo, ovo. Kamen, gdje beš ona pećina, ovamo negdje? Nemoj mali pada mrak. Neću sad, da počistim malo ovo ispred, idem uzem te malo ovo seme da imamo za njivu. Da me čujete dobro, valjda me čujete dobro. Bam. Ajmo ljudi moji, idemo mi unutra da vidim da mogu da spam se. Joj, bam ti sve. Mi treba još 3 komada da napravim prozor, će imam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, će mi ostanu 5 komada, će mi ostanu 16 dobija. Ajmo sad, ljudi moji, da spavamo, idemo u novi dan, nove avanture. Idem ti kuću bez prozori, koji mi je kurac? Idem gdje da ne pripečavamo. Nekaj ga be. Thank you.
znao sam. A u za jedno šta? Eto, hvala nemoj, sad stavimo ovaj prozori. Glebu dobro. Taman ćemo. Taman će nam ostane još. Tu stavi sve to, pesak isto stavi tu. E. Sad šta će radimo Miloš, šta zovemo? Sad dozim još malo. Ajde tako. Ba, nećemo dovoljno, ja znam se. Dobro. Ga što ima semenke, brate, da je više travo ima. Ovo oko njivu mora očistimo, vidite koliko ima seme. Treba ti tamo da će još jednu. Ima pre jednu i snikom. A, ću uzem posle, čekaj, samo treba si vrata ovdje negdje da staviš. On je odterao čak tri pičke materne. Gdje se, nemam seme više. Šta si rekao da je ono niklo tamo? Inače ljudi, bit će i klipova još, kako se zove, ovaj... ovo, PS naravno nastavljamo, GTA 5 ćemo da nastavimo, samo ne znam kada ćemo da nastavimo. To ćemo ja Miloš da se dogovorimo, pa kad bude bilo... ovaj... Mislim, snimat ćemo naravno mi još, ali... ne znam šta da snimamo više. Krenemo neki serijal pa nam dosadi, pa... ali evo sad, meni si Minecraft opet priigrao, ne znam što. Nema šanse da nam dosadi, sad vidimo i sad idemo sve dalje i dalje. Snimat ćemo sad aktivno Minecraft, kao što smo snimali na početku kanala. Tako da... Paci! Nema veze šta će mi, šta, koji kurac. Pa će ga bacimo. Gledajte ko. Ja ću ga stavimo ovdje. Što? Što? Gle, opet će mi fali još. Ujebem ti se. Ede. Ano da ga moram posadimo ovdje. Uuu, gled. Može. Idemo taču sad za jedan lebac. Nećeš lebac, nego prvo na luke ovce dole, u ovu rupe djete. Sad ću čekaj minuću. Daj, nisam tebe kopao. Inače, znate vi ljudi, ako ste gledali prošlu epizodu, Miloš iskopao ovu rupu ovdje. I tu će stavljamo ovce. Ma, stavu ti od ovdje, šikim ovdje. Šta beše to znači? Kako? Šta beše to znači, kad se to kaže? Ovaj, pa kao kad ono svi naš, svi ono jednaki, svi rade isto. Aha. I onda se nađe neka budala da kontrira. Aha, dobro. Ljudi moji, izvini, nemoj da zanemarite Emilu što si pričamo o kom i to, čisto onako domaćinski. Domaćinski. Tako, a zašto mi nema krave, brate, nigde? Gdje su? Ma, znam da ima, nego nema ovaj naš kraj ovdje. Ima ovamo gore. Tamo? Čiremo. Bravo. Neki drugi put. Sad ćemo prvo da se fokusiramo. Prvo će se fokusiramo na ovaj... Ako ja namačim treba u epizodu, ode pola epizoda samo da pjena. Ko prošli put u sezonu, u prvu sezonu kad beš? Ma, beži, ne. Potio sam se tu. Znači, to ti je 4x4, znaš koliko će ti trebati sad? Jebi, jedan, a da, će treba malo više od 10 komada. Možda i tačno i 10. Ne umem da računam, mislim dobar matematičar. Nekak to nek se peče tu, a mi šta će radimo Miloše? Šta će radimo Miloše?
Šta da radimo? E, da posadimo. Dobro, čim ga posadimo? Dobro. Sada posadim i ovo. Sprintaj, ne sprintaj tu. Napokon, podigli smo njivu. Treš podigli smo suše mene. Živo posle i trice to će vam stari revolac. E, to će Miloš, ja neću. Stari priča. To će Miloš, ja to numem. Mislim u Minecraft umem, ali ovako u stvarnost numem. Ja u stvarnost ljudi moji kad pecam, ja lovim grane. Drvo. Udica mu se zakači za drvo, čiča oči da su rad. Ne, ali za ljudi moji, bitno je da znam sve. Dođe čovek, pokida mu milion udica i ode si kući. Treba mi još jedan, dva, tri, šest komada mi treba. Šest komada. Ajde ljudi moji, to će brzo, šest komada. Koliko imam? Dva tek. Op, op. Inače, unapred vam se izvinim ako krene da pada, ako krene da pada FPS kao sad što pada. Evo ga, sad se diže, sad slabije pada, ali evo ga opet pada. I opet se diže. Vrtav, pa. Nije mi jasno šta ovo da bude da ovo pada. Ma to je nešto sjebano. To moram vidim u Frapsu na mesti. Ili je u Frapsu ili je Minecraft ili gagoj. Pa ti uđeš unutra, baću ti sve. Ne, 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 djevoj. Ču upadne unutra. Pa nek upadne. Pa ću gubijem. Neće. Ko ti to rekao? Da latamo šaržerete pa će ti se uspavaš ti. Šalim se. E, tačno šeskama. Gledamo, čekaj. Kepe. Ne, vas. Neki. Staj meso nek se pečeji. Koje meso? To što je. Nek se pečeji. Ajmo sad ovamo da idemo da postavimo ovo staklo. Ovako, ne žure nigde, niko te vidi. Ajte ko. Sad ne možda ikon. Sad, kaj je sad? Sad možemo ljudi moji da idemo da stavimo ovo ovde u tri pičke matre. Kaj je, idi ih raspari crno, u sivu i bravo. Sivu i bran, kako beše sa pšenicu, pa onda na njih, desni klik. I onda izlegnu srčik i bude malo ovo. Dođi vam, dođi vam. Crno i bran, ovo sivu i bran. E, ja vidi, ko kugla, puno glavci je, bati, puno glavci. Što brava nije po mamu? Beži brej. Iho mi. E sad ljudi moji, šta da radimo sad? Idi dole u vodovod. U pećinu? Da. Ajde. Sad sam zaboravio gde je pećina. Ovamo, desno, desno. Tamo gde sam i... Ovamo. Ne, tamo i... Tamo. Iza tebe. Tamo. Kreni se jedno do levo. Tamo. Pravo je. Ne, čisto sumnjam gde je to. Tu dole, u onaj... Vidiš i onaj propust. Ovamo. Tamo. Tu. Gde si mi spučaš, sećaš se valjda gde si bio po ovo. I veliki pozdrav svima ljudi, opet smo mi tu. Ja se izvinjavam zbog ovoga. Znači, prekinulo snimanje i mamu mu jebem u pičku da mu jebem baš. Ne veze. Idemo sad ovdje u ovu pećinu. Znači, spojimo ta dva klipa u Sony Vegas pa ćemo da, pa ćete da vidite o čemu se radi. Krenuli smo ovu, kako se zove, pećinu. I tu nas na pola put prekinulo snimanje. Tako da, treba shvatim kući po baklji. Tako da ljudi moji, ja se izvinjam, ne ovamo je, tamo sam pošao, odavde sam došao, znam. Pa odatle si došao, ali iza ti je bliže. Tu desno je. Ovde, brate, nije tu, aha, aha, dobro, dobro, izvini. Čekaj ljudi, minut, zvoni mi telefon.
kako se zove, morao sam da kinem ovo, zato što mi je zvonio telefon. Ja sam se i Miloš, i opet mora da izađe. Ne znam. Lele, Slenderman, bate. Ja pa Slenderman, Enderman. Lego sam da spavam, ljudi moji. Izvinjavam se stvarno zbog ovoga. Znači, stvarno nevjerovatno, nevjerovatno stvarno koliko bezobrazni ljudi ima. Sestra me zove 100 puta više na telefonu i usredi ću ga polomim. Umri go vedo. E da, pošao na kuću, uzem baklje. Napravimo sve što imamo baklje. Ajmo da napravimo ove drvce. Tak, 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 tak. Ugalj. Jedno teče zbrzo, 14, 14, bam, 56, može, lagan. Ma bra, e sad, pećina i ovamo ne ide sigurno. Ovde ne ide verovatno, jeste, evo ovde. Znači, ako se kojim slučajem prekine snimanje, da znate da je to zbog memorije, pošto je memorija prepuna. Koliko ja dugo baklje nisam stavio, ljudi moji, u igricu. Koliko ja dugo u igricu upalio nisam. Evo ga sad. Ugalj, treba će nam ugalje, to mnogo će nam treba ugalje. Ajde, kopaj, kopaj brže. Dovoljno. 5 komada. Inače, uvijek u inventoriju meni mora da bude baklja na 3. Ajde sad ovako, ajde sad ovako. Dovoljno je, iron. Može. Dajte ovo. Dajte ovo. Gledajte kako lepo izgleda, brate, metal ovde. Gledajte što ima metal. Koliko sam uzeo? 5 komada. Super. Opa. Čujem onog što ne treba da čujem, majke mu ga nabijem pa njemu. Ajmo polako, ljudi moji, dole. Ja rekao dijamanti, usuo se. Evo ga Miloš se vratio, našao Miloš metal. Znači, ljudi, sad ćemo da kopamo, ne znam, ja već sve radim u prve 2 epizode. Ne znam šta će radimo tamo kad dođu 15. 20. epizoda. Radit ćemo nešto, radit ćemo neke farme, nešto. Metal nikad nije dosta, uvek treba da imate mnogo metal. Nisam. To je neki kamen. Nema. A. Šta? Zombi? No. Ne znam, brati, mene me čuo. Čuo sam malo po nogu imuna. Sve moj bem. No, gendermena. Beše ispred našu kuću. Ne. Gde smijem da se kačem s njega ovdje. Nije moj otac opasan. Ajde, brate, više, kopajte gore, ajde, izlazimo sad napolje, uzmemo ove baklice. Može mi što je vljao. Znam, ajde ću uzmemo još malo uglje. Sve sam uglje potrošio na baklje. Če bude dovoljno, 15 će uzem, još ga budemo dolazili. Koga je mene? E, sad. Da idemo kući, da nesemo se, ovdje stavimo ovaj metal da se čuje. I tu će vrlo to završimo klip. Ajmo ova, pa, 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 pa. What the fuck? Stavio ovaj ovo, stavio ovdje. Da uzem da jede. A? 27. Ovo, ovo, pa skoro. Znači, čekaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, za ovaj, 5, ne znam koliko, ne znam matematiku. Ne, ne.
ljudi zvoni telefon. Minut. Kako se zove? Mi smo mnogo poslovni ljudi moji, ne znam što se odešava. Zvoni telefon dva puta već. Ja sam stavio moju na vibraciju. Tako da je Miloš se vratio. Izvijam se. Ma ništa, ve, brate. Evo, tako ljudi moji. Ajmo sad ovom, bam, bam. Vidim da se ovo ispeklo. Nije još ima tek da se peče. Da se čekamo da se ispeče i pa da završimo klip ili da izvršimo sad odmah klip. Čekaj. Ajde, ovo da stavimo sve ovde. Ove strele. Baklje. I daj mi baklje čas. Da postavimo ovde u kuću baklje. Dijem da mi je svetli. Bam, bam. Tako. Ajde napolje da postavimo neku baklju. 22. Ne, moguće. 22. Neki koliko baklje ću uređen bio, kako samo da mi je osvetli kuću. Okruglo 22. Ajmo ljudi moji, ne znam šta da radim više. Vidim da cepnem neko drvo će nam treba. To će sve stavimo tamo. Tako. Imam da će podeliti. To. Imamo mi još ljudi moji da igramo ovaj Minecraft. Tek iz druga sezona, snimat ćemo mi još. Prvu sezonu imamo tačno ovaj 30 epizode, baš sam svi nađu da. Baš tačno sam gledaju 30 epizode, tačno. Da, ovo se kira opet kraj, puče. E jebem ti se kira. Puče, deda, ćemo u Portugal. Ajmo sad, idemo u kuću, bam, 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 uzmi taj metal, baci ga tu. Ovo drvo da pretvorimo, bam, tako, ovo drvo sve stavi tu, to će se treba. Zemlju sve. Ajde više ovaj metal, još 9 komade. Inače ljudi, sljedeći klip koji će da snimamo, će biti Minecraft ili će da bude PES. Pošto planiram ta dva serijala, to jeste ja i Miloš planiramo da ta dva serijala snimamo redovno. GTA 5 ćemo tamo kad bude bilo vremena za to. Tako da... Ovaj, kako se zove... Miloš će vjerovatno snimati ja ovu epizodu što snimam, to ne znam nekako, igra mi se Minecraft, naravno snimat ću i ja, ali Miloš će više da snimam Minecraft. Pošto on... Meni se igra, to sam ne imam, da sam nije počeo. Mislim da dugo igrao i imam, da sam počeo da snimam. Drugu sezonu, prvu sezonu nismo počeli cijelu. To sam je većinom počela. Ali ljudi moji, u prvu sezonu znate sami, sve smo živo napravili što nam treba i tabu za čajanje, bili smo u Nether portal i sve dijamantsko smo imali, tako da nismo imali razlog više da igramo. Probaj sve da dokaču. Koliko imamo kava u petku? Još dva. Ne znam da li da napraviš ili da čuvaš što. Okop napravi, mani pantalone. Vidim on tačno. Cijela okop. Ova tri metala će stavimo tu. Tačno tri metala. Da jedem. I to bi bilo to ljudi, možda se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživili, izvinite na one male smetnje što je bio telefon i to. Nadam se da ste uživili, ako jeste bacite like i sub, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!